Ovaj festival ima veliku indirektnu korist za Soko Banju. Znači, ovde negde oko 150 ljudi je na 2 dana, na 2 noćenja ovde došlo. Znači, ostavit će svoj novac tu. Tako da mislim da je stvarno jedan pun pogodak. Takođe, eto, možda niste pomenuli, ali dobili smo i specijalne goste. Imamo najtalentovaniju fruvačicu u Srbiji, Nedu Nikolić, učenicu Bore Dugića. Zatim imamo jedinu ženu gajdašicu, Kristinu Perić. Takođe prati nas orkestar, jedan od 3 najbolje u Srbiji, na čelu sa maestrom Milanom Ikodijevićem. Sve u svemu kažem da Kud Soko ide pravim putem i nadam se da ćemo u narednom periodu podići na još jedan viši nivo.